slušaj me sad dobro. Eto, karte smo izvadili da idemo za Bosnu. Ali nemoj, molim te, dole da me sramotiš, da pričaš kobajagi engleski, da ovo, da ono. Nemoj da sramotiš me, niti moje porijeklo da sramotiš, nego ponašaj se normalno i nemoj tamo... Ima ljudi tamo koji pričaju engleski bolje nego ti, ženska glavo. Šta je tebi, imaš ti... Prošli put si me nasramotila tamo. Vidjela si da ljudi znaju da pričaju engleski bolje nego mi. I te parfene što si pokupovala u familiji, dolar po dolar, 50 komada uzela. Baci to, nemoj da pakuješ u torbu. Pusti toga. Zna narod dole šta je parfem dobar, šta nije. Nije niko budala danas. Šta se praviš budala tude? I nemoj, još ti jednom te opominjem. I opet ti kažem, eto vodit ću te dole u Bosnu. I budi pametna. Ako misliš praviti mi probleme, znaj da će te šefik dole izudarati, da ti neće biti... Ma koje? Zapamti što sam ti rekao. Zapamti što sam ti rekao. Ne, pa stisni dole pa kaži, nije ovo Bosna. I kad se šele nabuba jadane moj dole pa ti kaže, nije ovo Amerika, welcome to Bosnija. Ja. Samo, ma rondaj ti koliko hoćeš, ba, ja te kažem, to je tako i gotovo, Allah i manet. Ma ovo samo ti rondaj koliko hoćeš. Misliš tako ponašat se ko prije, bolje ti nemoj da ideš. Ode šefik sam sa svojom djecom, ba, a bježi, bolam tam.